Ulaganje u opremanje četiri industrijske zone koje se prostiru na više od 1500 hektara te dolazak svetski poznatih kompanija i proširenje njihovih proizvodnih pogona, a potom i otvaranje novih radnih mesta opštinu Stara Pazova sa najnižom stopom nezaposlenosti dovelo je do priznanja podrška privredi. Mi odavno imamo i kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, kancelariju za brze odgovore što se tiče privrede, znači za informacije privrednicima, odnosno najčešće novim investitorima, a i privredni savjet koji jako dobro funkcioniše. Pre četiri godine opština je ponela titulu promocije investicija, a danas je jedna od osam, među kojima su još tri lokalne samouprave i pet gradova u Srbiji, prepoznatljivi po lokalnom ekonomskom razvoju. Lokalni ekonomski razvoj ne zavisi isključivo od spremnosti, adaptibilnosti, sposobnosti preduzeća da usvajaju neke nove poslovne modele, da usvajaju neka nova znanja, da se snađu u nekim novonastalim promenjenim okolnostima, već zavisi u velikoj meri i od samih lokalnih samouprava, od komunikacije sa tim, da kažem, privrednim subjektima. 50 žena, članica zanatskih udruženja iz pet gradova u Srbiji, dobile su sertifikate o uspešno završenim obukama kojima se potvrđuju veštine koje su stekle, a koje će im pomoći u obezbeđivanju radnog angažmana i plasmanu rukotvorina. To je model kako možemo da uradimo i da pokrenemo i neke nove projekte upravo kada govorimo o samozapošljavanju žena. Ja takođe mislim da bez ekonomske samostalnosti i bez toga da uključimo taj drugi deo naše populacije koji mi se često čini da je negde sa strane, da je uglavnom na pričama i u političkim programima, a najmanje u realnom životu, mislim da možemo da obezbedimo pre svega privredni razvoj naše zemlje. Pored toga, priznanja su dodeljena i u kategorijama privlačenje investicija, servis građana, efikasna uprava i promocija turizma i kulture.